Bilo nas je tri brata i dve sestre. I svi ste nešto svirali. Da, baš. Samo najmlađa sestra, nažalost, Je li nije. istina I... da vas je otac onako postrojio, stavio sve u jednu sobu i krenuo? Ajde malo toga da se Kad setimo, da se to toga objavimo. setim, stvarno, za mene to ostalo i pamtiću dokle god sam živ, jer on je nas poređao ovako u sobi i u stvari on je već znao šta hoće i šta hoće od nas. Znači da se svi bavimo muzikom. Ali ipak je hteo da nam se iskuša na način da nas vidi, da pita, da vidiš Da proveri šta želje, nam, jel tako? da. I onda brat najstariji je završio srednju ekonomsku školu. Međutim, nije kao hteo da radi kao Kao ekonomista. srednjoškolac, da, nego da se bavi muzikom. Kad pita mene kao drugog, ja kažem, pa ja se već bavim muzikom, sviram gitaru, ma kaže, to nije dovoljno, ti bi morao nešto drugo da sviraš. Pa sestru, Radojku, koja je u Berlinu, ona pevala je, i to mnogo dobro je pevala, ona se pojavila bez imalo skromnosti pre Goce i pre Izvorinke. I tako da ona je pevala i automatski je uzela da svira gitaru. Znači svirala je gitaru. Ja sam svirao harmoniku, otac trubu, najstariji brat je svirao bas, onaj veliki, a ovaj najmlađi, on još tada bio je baš mlad, pa nije, ali kasnije već i on je krenuo sa Samo gitarom. da kažemo da ste se vi nazvali trio braće Matušić, jel Da, tako da, da. beže? Kako su se zvala braće, kako se zovu Da, braće? ja sam Velizar, najstariji brat Brana i ovaj najmlađi brat je bio Velja. Velja. Nažalost, umro je i Brana i Velja. Otac je umro 1991. i tako da. Ostao je Velizar. Ostao sam ja da Da ih spomenem. štiti do kraja porodičnu Da ih tradiciju, spomenem i da ih tako. skako.